Kaj, šta ima, mali? Viš kaj sam si kupio lančić, a? Je li dobar lančić? Kaj plaćeš? Idemo, ja ti u grad kupit ću i tebi jedan, pa ćemo se zajedno hititi u more. U more ćemo se hititi, pa ćemo plivat zajedno. Može? Nemoj plakat, nemoj plakat. Sad ćemo. Kaj nisi opil danas zube? Nije opil zube, majmun. Kaj jesi? Jesam! Dobro, ićemo u njam kod debelka. On jede pa ne obriše zube nikad, u usta. Kaj si tužan? Nemoj biti tužan. Nemoj biti tužan. Kaj si tužan? Kaj si tužan? Nisam! Nemoj biti tužan, Šičko, šekice spara. Kaj si tužan? Vidi kaki lanac imam, a? Gdje su ti jajce? Gdje da vidim kaj si s jajima radio? Nemoj ići tu, nemoj se praviti da me ne znaš kad znaš. Ajde, reci kameri šta znaš. Ajde,